Rođen na Balkanu, u luksuznoj vili koju vidite iza mene. U okviru vile tu je i bazen, tu je... Jebote, ja sam bio pozvan ovaj rođen, nešto nisam otišao. Kakav bi to bio klip da sam ja otišao, a? O reče, kako? Čekaj, nisam te podišao kako treba. Treba budem tiši? Ne, dobar si. Hajde da vidimo šta se dešava na rođendanu Goldenitovom 19. Ti beše nisi pozvan, jel? Nisam bio pozvan. I pitao sam ga juče kad je bio na live što mi nije zove iskulirao. Ko si ti jadara, brate? Pa jebi ga kad mu nisi pravi prijatelj za razliku od mene, govno gonju u debelo. Jasno. Napravio sam najbolji 19. influencerski rođen na Balkanu u luksuznoj vili koju vidite iza mene. U okviru... A pitanje, koliko je bilo 19. rođendana influencerskih na Balkanu? Možda 3-4. 19. Ajde, ko je slavio 19. influencerski rođendan i pravio? Ajde, da čujem. To je dobro pitanje. Pa uglavnom ljudi koji su bili nebitni kad su imali 18, pa su postali bitni sa 19 i onda kao znaš. Nadja. Drugile, tu je i bazen, tu je i veliki futbalski teren. Tu je bilijar kao i stoni tenis, stoni futbal i naravno... Džakuzi za uživanje kao i tuš kabina, zone kojima je hladno. Gle, ovo je džakuzi, burez. Mora sedneš u njega, ne možeš da legneš. Vidi. Možeš samo čučiš u njemu, to je to. Ovo i služi da ti žena opere leđa, bukvalno. Kao onako, skupiš se ovako i ona ti je riba. Džakuzi za uživanje kao i tuš kabina, zone kojima je hladno, tu je i sauna. Naravno, tu je i puno hrane, dalje svršamo i puno para za sve nas. Ne razumem fake pare, brate. Nija, niko ne pamta. Mislim, kapiram da je ovo sigurno neka fora. Ali ne kapiram, ne razumem. A kaže, ako nekom je hladno, tu je sauna, napoju 60 stepenu. Tako da ljudi, rođendan može da počne. Zato hajde da zakucamo 40.000 lajkova. Idemo po vicu, brate, nešto je mnogo toplo danas, iskreno ljudi. Da li sam ja previše hot ili danas toplo dan, iskreno ne znam, nešto od ta dva sigurno je. Teo šuta loptu, sam sa sobom šuta. Stevane, jel istina da nemaš prijatelje? Da. Nemoj, brate, nemoj. Brate, došao, popišao se bratu, usta i produžio. Oj brad, sreći rođen, lepi moj. Hvala, brate moj, hvala, kako si se s kocko pogledaj? Izgledam kao mafija boss, brate. Ko je ovo? Wittgenstein, tako našto. A šta on snima? On ode kao za TikTok u tramvaj i kaže, e, ko je na novčanici od 100 dinara i neko pogodi i on da. A, to je ono čoda što je snimao. Da. Da ja. Pogled, Calvin Klein. Idemo da iskidamo, a? Danas. Joj, brate, nisi sve. Stevan, me on followa na Instagramu i da znate, ne znam zašto. Stevan, prati samo svog burazira na Instagramu. To je respekt. Ako mu ti postaneš rod, jebi ga. Tebi nije toplo, na plus 48, brat je obukao vunenu jaknu. Šalim se. Evo, stigli gosti. Ha ha, koje naočare ima! Ja otišao u pogrešnu vilu, brat. Ti otišao u pogrešnu vilu. Jao, ne brate, jel to ono što njušio gaćice na prošlom rođendanu? Da. Jao! Ona je manja vila, brate. Jel znate mi priču za Duksu? Kad je rekao da sam ja njemu ukrao pesmu Ono moje. Jer on ima pesmu Ono moje. Čekaj da pogledamo to samo na brzak, molim te. On je rekao, on je meni ukrao Ono moje. I namjerno je, i htio je da napravi majice Ono moje. Da vidi on izbacio Ono moje pre mene. Pa da, ja sam najavio da objavim Ono moje. I on je čuo i rekao, ne, ja ću pre tebe i objavio pre mene, kako zove, posle Balkan Tiju Festa. Da, on je čuo i onda ga je zbrzo, to si sjećam. Da, zbrzo ga je i hteo izbaci majice Ono moje. Prolazi nam sada i ova godina stara, došao je Duksa, sad se čarolija stvara. Kažu da sam šašav, neki da sam budala, šta god da mi kažu, uvek ih čeka pedala. Brate, ovo je ono, mislim kao imaš neki kao, imaš želju da napraviš pesmu, okej? I kao ovo ti je projekat u osnovnoj školi, otprilike, tako zvuči. 150.000, nije cifra mala, hvala mojoj publici za sve što mi je dala. Prošao sam svašta i proći ću još sve. A bukvalno su mu i tekst ukrao. Koje, ja mu kažem ono moje, kad me neko pita koje, ja mu kažem ono moje. Ono moje sad svi vide, ono moje meni ide, uvek gledaj pozitivu, sada reši negativu. Ukrao mi reši, buraz, je li moguće? Ide ovaj kao... Našao ih na ulici i kao je čao, devojka, ćete budete u spotu. I on je kao, ajde, gledaj njih. Najbitnija uživa... Kojeg grad? Kojeg grad? Šta piće gore? Naravno, pozorište je Hapsins. Nepsin Hašns.
Ma neki mađarski grad, Subotica. Mađarski grad Subotica, sam ga slomio. Koje ja mu kažem ono moje? Ono moje sad svi vide, ono moje meni je... Da, on je mene je ovdje flamovao, burac. Ko pita koje ja mu kažem ono moje? Gle, kao debuje, gle, kao rešova. Ono moje sad svi vide, ono moje meni ide. Uvek gledaj pozitivu, sada reši negativu. Ono moje sada vredi, ono moje tugu sredi. Kada ne znaš gde je kraj, ono moje... A u kome on bio u fazonu da je ovo dobro i kao, vrati, izgrmeće? Ne, a on, nego što su mortaci bili u fazonu burazeru. Gori, brat. Daj da pustim ovu kolima, brate, da zapalimo Suboticu. Pogledaj, hejteri su uvek tu. Jaaa. Ovo je fit. Ovo ti je, pa nije baš fit, lal. Ovo ti je Kaleov mlađi, Kaletov mlađi brat. Al oni su nam sitni, jer su tu i ljudi koji su nam jako bitni. Uj, jebote, vidi ga sa cvajama, glej. Ovde je kao, znaš, ovde je IQ 200. Ovdje kao, bato, dao sam ti na kamatu repa, vrati da ne je bilo problema, razumiješ? Sa Samsung Watch. Da. Ako nekom trebaju pare da mu stigne poruka na sat, on je zato, jel imaš 500 evra? Ne mora telefon da vadi, pa da. Povrede, mnogi se saznoje. A ovdje, ono, zonu, kao imam programiranje u 10, u 11, mora da izbodem čoveka. Možda bi i uspeli, danas se ne boje. Svi snimaju zbog pregleda i prave neku dramu. Sve dublje idu u to, samo prave sebi jamu. Dok ja kažem dobar kontent, pravi najveću galamu. Kad me neko pita ko je, ja mu kažem ono moje. Kad me neko pita ko je, ja mu kažem ono moje. Ono moje sad svi vide, ono moje meni ide. Uvek gledaj pozitivu, sada reši negativu. Ono moje sada vredi, ono moje tugu sredi. Kada ne znaš gde je kraj, ono moje pogledaj. Ja mislim, znaš kome je bilo najteže, brate, u ovom spotu? Kamerman. O ne, ovim ribama, brate, koji su morale ovo da rade pred svim ovim ljudima koji prolaze. Da igraju uz ovu pesmu. Da. Njima je bio pakao, brate, 100%, ono. Elem, da se vratimo na najluđu proslavu rođendana. Ovo je skuplja. Gde si Goldi, moj brate? Jel ti lebac, koji ti je od 19? 20? 19, idemo gas. Kakav drugar, ono najbolji. Svi šta sam kupio? Ne, seri buraz. O, legit, dobar auto, šta je ovo, šestica? Znači, šestica, ono osmica. Veraš da sam to kupio? Ne, seri, gle, koliki je auspo. Nije, 150i. Dobar, evo. Ali nije njegov. Ali je... Naravno. Ali je lepa auto, brad. A misliš da nije Goldenito? Kao, ali je lep, brate, lepa boja baš. Da, baš dobro. Evo ti, ovdje ti je viski. Hvala, brate. I unutra ti je adresa sa jednim bitcoinom. Buraz, radio sam, znaš, ne snimam dugo, ali sam radio, tako da sam mogu... Ceo bitcoin! Ceo bitcoin, brate. Ko ne razume šta je bitcoin, mnogo para, više nego ova klasa. Ne, ono nije strašno, ti se spremam, pusti, ne manj, ne pogledaj. A ti si gledao ovo? Da, samo se sluši se. Hvala. Dobrodošao si, idemo dole. Ćao, si family friendly? Pa nisam. Kako se zove Goldenito koji ima veliku pišu? Golden Piton. Ja sam najjači. On je u fazonu, brate, kako ću da izgrmim u ovom vlogu. Ove godine ću biti duplo jači nego prošle. Ovo treba da mu se skine monetizacija sklipa zbog ove fore kurince. Ono, sexual abuse. Našto se ne još imamo se. Još oni vrište! To je Goldenito koji ima veliku pišu. Golden Piton. A umrali među. Evo, Duksa, pričali smo ove, bukvala. Znam za koga je ovo, a iskreno, znači TikTok slav. Ko je legenda od 70 godina dolazi na rođendan? Marko Filipović! Nema, čekamo ljudi da ovo je. Ako nuleti ovdje, ja ne snima live, izbacujemo ga napolje. Ja moram da snima TikTok live, ja sam mu donar ring light i powerbank, ljudi, znači da može da snima. Imao si live, kikujemo ga s rođendan. Dobro, bacamo u bazen. Ovo su friendly za sredinu Goldenito. Da, papirne su. Mi se raspode? Ne može? Da. Brat, pojao je moguće.
Denvera Duksu treba zabraniti. Njega treba cancelovati, a ne mene, buraz. Sva sreća ne snima više, hvala Bogu. Brate, veri mi da je veći problem to što on baca ovakve fore nego što sam ja bio s maloletnicom, brate, veri mi. Bukvalno. Onda će odmah da se raspadno ako ubaciš. A na proslavu će doći i brutalne ribe, kao što možete da vidite. Evo je ljudi, jedna od njih. Okej. Okay. Brate, shvatio je da je fora kriminalna i skratio je na minimum. Na minimum minimuma. Ljudi, jedna od njih. Okej. Okay. To je to, brate. A znaš šta je fora? Što su ove fore koje oni bacaju legit ono iz 2010. Ne, jezio, jezio. Odveo sam vas ovdje da nešto nas samo popričam. Ovaj rođendan je preskup, okej. Okay. Mesto da sam napravio ovaj rođendan, bukvalno sam mogao da kupim nekog Fiat Grande Punta. Ono što hoću da vam kažem je da sam mnogo novca potrošio za content i mislim da upravo zbog toga zaslužujem subscribe, tako da se subscribe-ite na kanal. Subscribe-ite se na kanal! Učite obaveštenje pod subscribe-a, nastavljamo dalje. A čekaj, šta, drogiraš se? Kako se zove... Haj, haj kod maj. Znači to je u suštini klima, ali izgleda kao bogato, ali isto sranje. Veće brkove od mene, da vidim brkove. Dobro su ti ribe, ova malo brkata, ali možeš proći. Ne, ti si bolje ribe. Naravno. Sreća droga! Brate, kako su ludi, jebote. Sreća dan, desi godinito! Ko je ovo? Ja sam mislio da je ovo Barbie Afrika prvo, ali nije. Ko je ovo? A ko je ovo? Ako ste se lepo sredili. Izbor, hvala, hvala. Bura sam mi žao što nisam bio majke mi. Delić nešto glumi, a on je teški cringe. Čuti debeli, da te više nisam čuo. Lepo su ti rekli. Kako ste devojke? To. Evo super. Dobro si ufrškala kosu, treba ću ja. Ovo je ona jo, kako se zove, Tixi? Da. Tixi, što je bilo u vikendu. Ovo prva je Gruberka. Gruberka, nije od... Gruberka. Nije valjda, brate. Mama, 2 sata je ovo radila. Liči na onog, kera što imao nije. Znaš onaj, u fričkama. Kako kera ga onda liči? Gruberka. Gde to mogu da vidim? Gruberka... Instagram. Peh. Ok, očekivao sam više, sorry. Šta piše? Ali opet mi karo, bure! Science, vidi, nisam toki sedjak više. Dobro, Anja me promenila. Ne, ozbiljno, šta piše na tetovažima? Šta je ova tetovaža, brate, molim te. Delit ću u pare da ima tribal na ruci. Bukvalno. Tako, dobro. Ali ovo naravno je to kako da se umrlja od... Da, bukvalno, kao da je greška. Ja ne mogu da verim. I za koje je to devojka? Za svaku. Znači za Kevu. Šalim se. Ne, brate. Ništa, naši što je, hvala. Može mi dosta. Goldenito, sreća rođena. Ne seri, liku me da čita. Hvala, Borz, iskreno, brutalno, pokušite. Pogledajte vi ljudi ovo, znaš da će ovo odmah da pojede? Evo ga, naš veteran YouTube-a, volim kad dolazi YouTuberi koje znam 7 godina. Uuu, evo i TikTokeri došli. Gde je moj brat TikToka? Gde si, brate, sve neće da ti. Hvala, brate. Ćao. Ćao. Oko 3-4 nema nikog sad od jednog svih, kao da su se dogovorili, u 6.35. Snimu čarape. Kelvin Klein. Što fuš, brate? Au. Au. O, nisam primetio. Uraz. Ja moguće da postoje ovoliko ružne čarape. Govorili, u 6.35. Timu čarape. A ne možeš, brate, da staviš... Ovo ko da je stavio gaće na noge, glej, ovo bele dole i gore, ovo crno Kevin Klein. Da, ali brate, ne možeš, ajde da su ono... Bele patike, pa kao da ima smisla, bude kao belo pa crno, ili da su crne pa da ima taj prelaz. A brate, ovo su belo-crvene patike na... Brate, slamanje baš mega. Kelvin Klein. Što fuš, brate? Ti misliš? Pa nego šta pa vidi se. Stevica mi kupio na pijacu. Više, vidiš da piše C. C? A šta treba da piše? P? Kupio sam BMW-a, vidite i sami, tako da. To je sve. Mimi neka reprezentativna kesa. Šuti, brate. Hvala, brate moj. Ovoj ribi je toliko glupo što je došla. Da. Shvatila je koliko je pogrešila, ona. Evo, izvoli. Dobrodošao na moj rođendan. Hvala. Koji je medved, brate? To ti je Suarez. Jao, znaš šta je on mu uradio, Burez? Evo, izvoli. Dobrodošao. Vidi koki je, sine. Sprema se za box match s Muđom, 100%. Burez, znaš šta je lik uradio na Balkanju Festu? Šta? Pre 3 godine, ja mislim da je pre 3 godine,
Kad je bilo u domu sindikata, brate? 2019. 18. 4 godine. Pre 4 godine. Ja sam tada grmeo već, bio sam najjači, ono. I lik meni ispucava, buraz, stoji pored mene, random. Ne znam lika, razumeš, ono, nismo dobri, ništa. Znaš, brate, ja treniram MMA, ovo, ono. Ja sjećam se i ja toga. I ja kao, what the fuck, i on krene me nabada. Da, i pušta na telefonu snimke, kao, gledaj kako sam uradio. Polo. Da, i kao, da, i krene me nabada. I kažem, buraz, iskucat će te u glavu šta radiš, jer ti je boleo. On se zbunio, brate, znači, neprijatna situacija. Čovjek krenuo, legit me udara, kao, nije ono, nije da me udara jako, ali neprijatno je, ono, nabada me. Bio rekao, what the fuck? Da, na moj rođendan. Hvala, bolje te našao, jedva sam se uspet. Na moj rođendan, ozbiljno? Da, bilo je. Mislim da je patalio trening skroz. Ljudi, desila se jedna nezgoda, mislim, ne sa Suarezom, nije... Odustao od MMA, počeo se bavi profesionalnim jedenjem. Ono, brzo jedenje. Sa tobom, ali DJ kasni, znači tek sad je došao, slupao se, tako da sad ćemo ići kod nje. Ali naravno, Dea, moja najbolja CSGO drugarica, zato što nemam ni jedno CSGO drugarica. Tako, gled koliko ono, ne znaju kako se pozdrave, ovo ti ono, proces kako da se pozdravimo, gledamo. Naravno, Dea, moja najbolja CSGO drugarica. Da li da se ovako, okej, da li ćemo se poljubimo, oči, da ćemo se zagrlimo, oči. Sve je lik odradio što je bolo. Sve, brat, samo nije u usta poljubio. I nije se prekrstio, pred. I nije uhvatio za dupe. DJ na telefon kao, sjebo sam auto, sad ćemo ljudi s njim da pričamo. Evo ga, naš brat, konobar, koliko imaš metara, 2,20. Plus, plus. Staj ga pored mene, staj ga pored mene. Čekaj. Ne znam koliko vas je vidjelo na mom Instagram profilu, sam ljudi Kristijan Goldinitelen, zapratite me, bit će još ovakvih stvari, pozvao sam nasumičnu osobu, znači mog nekog fana, ovaj burazer me prati već 5 godina, sad ćemo ljudi da ga dovezemo, on je negde tu blizu. Gde si Ivane? Ljudi, ovaj brat me prati 5 godina, ćao brate moji. Evo, srećan rođendan. Znači ljudi, stvarno nije fake, pozvao sam pratioca, evo ovo je naša slika pre 5 godina, gde si došao? Ovo je drugi škole, bre, ovo nameštajka jebote. Malo, bre, ovo je drugi škole, bre, šta je ovo? Vrištalic. Kakva prevara, burac, kao. Bolje se obukao pred 7 godina. Da, bukvalno. Nije imao fuš čarape, ovo, bre. Vrištalic. Na moj skup, Dunavski. Dunavski park, da. Da, ja kao da fejkujem, ali stvarno, ljudi. Pre 5 godina Goldinito je bio ovako malo. Drago mi je što me pratiš 5 godina. Koliko godina si ti imao kad si počeo da me pratiš? Imao sam 10. Znači, brat odrastao uz mene, bukvalno. Brat odrastao uz Goldinito i to je me... Pa ti si odrastao. On ima 15 godina sad. Nema tri. On ima 15, a Goldinito ima 16. Mislim, šta kao... On je odrastao uz mene, kao znam, pa išli su isto odeljenje, logično, brate. Meni, nevjerovatno, tako da idemo na glavni ulaz. Ali eto, odlučio sam ovo da uradim, jer mislim da je stvarno lep gest od mene. Ako je on odlučio mene da prati već 5 godina, zašto ja njega ne bi pozvao na rođendan? Udario je. Stvarno u pravu, brate, sad ću ja sve ove ljude koji je prate 2 miliona pozove na svoj sljedeći rođendan. Ja debil. Stvarno mi si u redu je, pa trebalo bi, razumem. Zakupim Beograd, brate, da napravim... Napravi na Discordu žurku, sve ubacuj. Ne, bre, zakupim Beograd i pravim rođendan, buraz. Kao, čekaj, Vesiću, pošto je BG na dan. Auto, brate, šta je bilo, jel? Skretanje, išao u Rikvers da izađem iz jedne ulice. Stao čovek i deda se zaletao, ja sam video kako on ide. On kao čoda kad priča, kad se skuca, znaš, ono, u stubić. Vidao sam da neće da zakoči i udara ovog u gepek i ovaj u mene. I on tebe, lančani su udar, ljudi. Bembara prelepa, ko bombonica, sjeban. U gepek, on njega, a napred sjeban. Pa dobro. Gepek i ovaj u mene. I on tebe, lančani su... Da, gepek, ovo, ono, vrata, retrovizor, brate, nikad udaram prvi vlasnik. Udar, ljudi. Bembara prelepa, ko bombonica. Bože, samo da pijaci i nazav, znaš ovo. Bonica sjebali. DJ došao, brate, da pušta muziku i sad još šteta 2000 evra, ljudi. Brat. Srećan rođendan, brate. Hvala, brate moj. Hvala ti. Nisam stigao. Ko je ovo, molim te? Ko je ovaj lik se došao bembarom, brate? Ja sam zbunjen. Ko ništa da ti kupi? Evo da onaj podužijamo, brate. Je moj lik stvarno dao 50 evra, burac. To je bilo i na prošlom rođendanu. Jel moguće, brate? Znači, mislim, okej, ja sam lik koji ne ume da kupuje poklon i volim da dam pare jer ne razmišljam, razumeš? Ali, brate, dođeš na rođen kao klip, znaš da će klip i kao evo ti kao 50, znaš. Makar stavi u kovertu, jebo mate.
Da, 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 bukvalno. A i što dao 50 evra, realno i Golderito zarađuje malo više od trova uzo para, razumeš, ono... 50 evra mu bre da briše bulje, jel tako Goldi bre? Jel tako bre? Te, hvala ti, nisi trebao, ali što bi se reklo... Nije trebalo, dobro, lik streamuje na trovo, školu nije završio, ajmo dalje. U kovertu poklon ja najviše volim, pozdrav za... U kovertu poklon dao mu na ruke, burez. Pozdrav za Modena turističku agenciju. Ajde ovi za nemoj... WTF? Ne razumem, pozdrav za... U kovertu poklon ja najviše volim, pozdrav za... Pozdrav za Modena turističku agenciju. Aaaa, okej. Ajde ovi za nemoj... Došao sljedeći gostnik i 13 Gaming. Nos, povalje kidaro! Gde si, vrate, mo... Ja nikad nisam znao ko je ovaj lik, a video sam ga više puta, burez. Brate, mi, sjećiš mi na Balkan Tube Festu kad vidimo nekog kog ne znamo, zovemo ga šta da jedem. Da. Živi, bio vas, dobar. Bravo, da. Sreća, rođen. Jesi ponov kupući? Nisam. Moj brat. Ponosi. Prošli put nisi, sad jesi. Prošli put sam se zezno. Ponovo neki CSGO igrači, došao je moj brat Novke, tako da ajde da vidimo gde su oni. I došla je kineska... Jebiti mater, Robi, da ti jebe mater u p***u. Čuti! Čuti! Nemoj sad da te prodam. Znaš kako lutalice spavaju, nulici? Si čuo? Da, nema mi gunđaš tu. Daže sam ti ja čuo Robi, mislio sam da ti upao u gajbu. Nije, ovo je pas. Sreća rođen. Ćao. Brate... E vidiš, ovaj crveni i ova mala su ti u vezi igraju kanter zajedno. Ko bre? Sreća rođen. Ovaj? Ćao. Da, i ovaj. Da, oni su ti streamerice CSGO. Dobro. Ova iza ti je tiktokerka, čisto da te uputi malo u priču. E, si čuo foru što sam bacio za nju, brate, u klipu? Ne. Bravo, ljubavi! Ukova riba. Da, brate, neka raketa, la! Mala kineskinja, devojko, ne znam da li ti je neko javio, ali pesma se ne zove Peking, nego Tokio. Džabe se snima, čoče, ono, ples. Kako vam se svidelo pes? Kakav pes, Bahtana? Zalemila, teško, gledaj, prekriverila se, buraz. Da, ovu kidaju demoni. Da, demoni ubili. A brate, da nema 16 godina, bila bi mi dobra ko dobar dan, majke mi. Jasno, meni... Pitaću. Nije već dobro. Ti možeš da pričaš šta ćeš, te boli k***ac, brate. Ja sam nebitale. Da, pokon. Srećan rođendan i ovo ti od meni novčić. Hvala puno. Srećan rođendan. Što je prođeš topi video? Najjačiji video, buraz, bukvalno se ih shvalio, brate, riba je king, ono, mala kineskinja, volim te mnogo, veliki pozdrav, ali volim te kao tiktokerku i koleginicu, čisto da... E, hvala ti, lepo. Jel vas dobro moj tata dovezo? Jeste. S timi tatu, kako? Malo smo se uplašili, ali... Uplašili smo se. Šest krugova već. Zotane! Jo, moguće tata. Nema dalje puta, šuma. A čekaj, tata divljo, je li išao 120 iskreno ili je normalno vozio? Brate, koji su ovo prelazi, ono... Obom igra futbol. Došao je moj brat Simi, tako da, eto, ajmo, čekamo njega lagano. Goldenito je već uzao malo piva, tako da je sad opošten, sad može pa, sad je malo zanimljiviji Goldenito. Znači, Goldenito kad bi snimao stalno, kad malo po... Brate, ako je sad zanimljivije, šta je bilo ono malo prejemo? Popije dva piva, to bi bilo brutalno. Sad već skoro 20 godina imam, tako da mogu to iskreno da vam pričam. Ne, ovo je... Kao sam mogu iskreno da vam pričam... Ne smijem da vam kažem da sam 15 godina šmrkao ko blesao, veš kao? Ovo je već nevarovatno! Gde da parkiram? Gde, brat? Sreće rođe na Gold. Hvala ti puno. Brate, ne znam, ovdje je vozni park. Imam privilegiju da parkiram. Da utaraš? A ne tiksici. Ne znam, je klasa loši ova, klasa je malo bolja, ali jebi ga. Pogledaj kako ja svetla imam, ovo nema, ali nema veza. Okvirno sam rekao kako da dođe ovo, ono, nije obavezno sa ništa u životu. Da. Strojice, brate, hvala ti, brate. GG. Pozdrav, ljudi, lajkujte klip. GG. Slabo, niko nije došao, čak. Pozdrav, ljudi, svima. Niko nije došao, nema niko, brate. Veliki jedini došao. Znaš da sam popio dva piva? Mene snimi. Krenemo priču i sve koga... Niko nije došao, nema niko, brate. Veliki jedini došao. Znaš da sam popio dva piva, meni nije dobro. Ti znaš... Kao, snimit ću te, a ti, ja ću te isići kao. Čekaj, smora, idemo dole. Stevica smršu, bre, ima 10 kila. Nije, ima 50, dobar. Moraš svima da se javiš. Stoji ako ću glavu otkinuti, ajde. Stoji ako? Ovo će biti u vlogu, jebi ga, eno ga, stoji, kupa se. Ja bih se da je ubacio u bazen, iskreno, ja bih volio da prebacio. Koliko ih ima, brate, razmnožili se kao...
Ne, dok se ne pođe. Molite, da. Ne, ne. Ovo je iz pop-up band CD Pima. On je hejtovo nešto milijon. Ja sam hejtovo ovu devojku. E, ali... Ko je ova? E, ne znam. E, ova je riba. Najnormalnije je bila na rođenu, u njoj je bilo neprijatno što je u klipu i nije se pojavila više uopšte. Ona? Da, da. Veruj mi, si mi te vlogi. Znači... Koliko joj je neprijatno, je li moguće? To što je rekao, spokovom te slavim. Ja, moguće koliko je neprijatno. Ona nije znala da će se snima, znaš? To, to, to. Veruj mi, veruj. Tu je ljudi, krenuli smo lagano. Se ljudi ogladnili malo, hvala Bogu, snimi ih kako žderu, buras, proždiru sve. Idemo ljudi sad dole i probat ćemo ovom drugu simiju da nabacim. Snimi ih, kad? Jednu devojku, tako da idemo sad do nje. Da se dogovorim nešto s njom, nadam se da ćemo uspjeti. Za vlog ispred moramo nešto pričamo. Možemo? Riba zgranut. Brate, kako je neprijatno. Jo. Slušaj, Leng, znači moram nešto iskreno da ti kažem. Leng, Leng. Imam jednog druga, Simi se zove. Slušaj. Jao, dobro, ajde dalje. I on je meni rekao da voli kineskinje. To mi je rekao. A ko ne voli, Deliću? Ko ne voli kineskinje? Burazeru, volim sve ribe. Bukvalno, može bude da kloće. Može bude i stunguzi još što se mene tiče. Al, ti si mala kineskinja. O, sad počinje fake kineskinja. Šta fake? On je meni rekao da si ti jako slatka devojka. Hvala. Ne znam, reci mi, nešto me je zanimalo, ali to mi je glupo da ti kažem. Je li istina da Kinezi jedu kerove? Ne, realno, moram. Zove bi ti pokazala nešto nemenju. Šta da me pokazala? Brate, ubila ga. A ovdje bacio, gledaj ovo, čekaj. Ovaj lik na snimanju spota, gledaj što je, ne znam da si video, brate, kad je bacio foru. Zdravo i tebi, dobro. I ovo isto zdravo, ovo nije zdravo, ovo je samo za slikanje. Odlično. Svaka ti čast. Da ne budem party breake, sad si jedu. A šta Liz jede? Liz, šta ti jedeš? Kafu jedeš? Liz je jela pre toga šta? Da, jesu. Nije izgleda dovoljno dobro naučila srpski. Haha, kada se piješ kafu. Ovdje si ima šavije nego sad, vrtko. Da, i to dosta sam mršavije, da. Dobro naučila srpski. Haha, kada se piješ kafu. Ili je jela mjau mjau. Jela mjau mjau. Jela mjau mjau. Mjau mjau. Ubili je, moraz. Sve njih prsta, znao sam. Ne, iskreno, ali Kinezi jedu kerove. Pa neću da lažem, jest. Jeste, ali ti ne. Jeste. Jeste, kako Lana rekla kao. E, Simi voli ovaj koji ne jedu kerove. Jel ti Simi lijep? Ja njega niti ni ne znam. Ne znaš ko je? Ne. Znači ufurane ne zna ko je, okej. On mi je jedan od boljih prijatelja i želeo bi sa tobom, kako se zove, da se upozna malo bolje s tobom. Šta da kažem, javim se DM. Da se javi u DM? Znači, htjela bi da se upoznaš s njim. Ne, ja sam ozbiljan, ja sam stvarno ozbiljan. On voli kineskinje i repete... Zažalila je što je došla na rođendan, kunevam se. Imaš kao lijep oblik očiju. Znači, javio je se. Ima lijep oblik očiju. Javio se moj drugar. Ja ne znam da li će on htjeti tebi na rođendan da priđe, možda se plaši. Ko je taj, majke dvije? To je ona je ovo što govori. Šta kažeš? Ništa, sorry. Šta ti je, brate, ko ti dirao? Nije, nego uđem na mrtvi Instagram i samo kaču ove smrdljive reelsove, brate, krenem i zvoni telefon od... Treba zabraniti. Zabraniti reels? Oni TikTok, samo me gleda, ne znaš ga. Ne znaš. Onaj Čelovi, znaš ga, Čelovi debeli. Čavi se nije futbaler, je Ronaldo. Si ga vidjela? Nije mi skočio nikada. Nije ti skočio, for you. On je TikToker, on ne snima za YouTube. Emo je se. Našao. Vidjet ću ako bude smjela da ti priđe, ako ne onda ništa. Pa, mislim, ako ne bude prič. Wow, kurac! YouTuberi, gosti, tako bezobrazni, znači bukvalno su iskužvali sve novčanice od 200 evra. Pogledajte vidjeti kako ovo izgleda, znači oni novčanice, pojedu novčanice od 200 evra. Hoćemo da napravimo mali prank i bukvalno ćemo da sipamo pivo, ali samo pena će biti unutra. Podatak imao 3 metra. Glumiraj pivo, molim te kako izgleda, znači pogledajte ljudi vi ovo. Samo pena, ovdje ne postoji pivo. Stigo je ljudi, luda glava TikToka. Brate, nerealni su, kako neustrašivo žive, jel moguće? Kako svi vole, ljube ga u čelo. Ajmo ljudi da vidimo ko je to. Treno Megan! Stigo je brat! Nerealno brate, ova glava, ja ne mogu da verujem, Burez, kako je ovo glava? E znate vi da je meni Marko Filipović pretio će me bije, kad me prvi put video? I došao i krenuo da mi se smeje, kaže, a nešto ne idu pregledi, a ja imao Burez 5k sabova, Burez. Gde da idu pregledi, p***i materina?
gde si Mare? I onda posle pokuša da upadne u auto. Da! Mi krenuli negde da idemo i on kao, mogu ja sa vama? I uskače u macana. I ja rekao, mrš! Kao, šta radi budala, vrati? Kakav si Mare, kako si putovo? Dobro, dobro. Danas, inače, Mare, to rođeni burazer, ima krštenje, ali Mare ipak odlučio kod mene da dođe na rođendan. Logično, jebeš burazera! Venčanje, a ja... Jebeš krštanje i krštanje, krštenje i venčanje. Krst je Miloša i Dušan. Stva, danas? Da. Zezoš, danas i moj rođendan i Dušanov i Niko i... I Dučano, i Nikolin, i Efimil, buraz. Danas i moj rođendan, i Dušanov, i Niko, i... Krst je Miloša i Dušan. Miloša i Dušana. Tvo, danas? Da. Zezoš, danas i moj rođendan, i Dušanov, i Niko, i... njihov rođendan. Oooo. Izbago, od dosali njega. Kaže, odustaj. Odustao je od prisjećanja i mene i rekao, a njihov rođen jebeš ih, buraz. Ja da pamtim neću. Predvio se, buraz. Udarila ga pena ona u glavu. To je njihovo krštenje. Krštenje. Što najbiloša, da. Legenda si, Mare, mnogo ovdje što si došao. Ispoštovo si me, iskreno. Bilo je nekih ufuranih. Zamisli kad je Marku neprijatno, buraz, e onda znaš koliko je slamanje, brate, content. Čoda i tako neki, ali ja sam svakako jači od njih sad na sceni. Da. I bit ću za ove... Čoda, jači od Čode, buraz. Kako izgleda noću? Čega, pozovemo Čod, gdje mi je telefon? Halo. Na live-u si, na speakeru si. Dobro, reci. A, kako komentarišeš to što Goldenito kaže da je jači od tebe sad na sceni? Evo, gledao sam u 19. rođen. Da, da. Oooo, še! Da, da, da! Šalim se, ljudi, pora, pora. Nisam ja bakao prase, da imam se pijem. Bok smeče. Nač. Nač. Želim sve najbolje, stvarno. Kakav lažav. Kakav lažav, mrtvi, jebem te usta, lažljiva. Ne znam što da kažem, ceo taj rođen je rekao sam za sebe. Ja ne moram da kažem ništa. A, reci mi, jel jebeš? Jebem, kako ne. Aj, čao. Jebem, pa promenim ruku. Čao. Šta je rekao, nisam ga čuo prekinom. Jebem, pa promenim ruku. Ajmo dalje. Te vamo, ljubite, brat, parkiraj. Kako izgleda noć u vila, snimi. Snimi kamermane, znači ljudi vidite kako... Bi, dođi hlankovi hibridi. Ja sam se malo ubio. Uti u pogrešnu stranu, Mare. Skoro smo se... Razumeš? Šta ima, bro? Kakav si? Buraz. Ništa, dobro. Ovo je ono, pitom neprijatnosti. Gledaj sad kako će rukom da kao... Bro, ja? Kakav si? Ništa, dobro, sve. Ode, gledaj sad njega. Gledaj sad Marka. Ti u pogrešnu stranu, Mare. Skoro smo se... Razumeš? Šta ima, bro? Kakav si? Ništa, dobro, sve. Kako si? Ništa, dobro. Kakav si? Ništa, dobro, sve. Šta ima? Šta ima, najjače? Bro, znači, večeras pravimo opasan rođendan. Da, da. Brate, znaš koliko mene je žao što ja nisam bio ovde, o majke mi. Ja bi tebe poveo kao svoj plus jedan. I mnogo bih trolali sve. Ajde, idemo na Goldenito 20. rođendan, brate, jel idemo? Ajde. Znači, ljudi, kolujemo sad, idemo na Goldenito 20. rođendan, ja vam potpisujem. Iskreno ćemo, da uzme isto nešto ovako. Ne, ako ne uzme, nećemo doći, buraz, what the fuck. I moram da zove malu kineskinju, of course. Vada će do sledećeg godine napuni 18, buraz. Koliko kinezi stare sporije, ne razumem šta. TikTok live, da molimo za giftove, oš? Šta? Da molimo za giftove. Hoću ja da počnem da govorim tapkajte i to. Ima sad puno jakih ljudi na TikToku. Da, da, da. Prejaka platforma. Ali YouTube... Ima sad ovih gang. Na. YouTube i dalje, naravno, najbolja aplikacija na svijetu. Da. Da, a ne slažem se. Ljudi dogovorili, bra... What the fuck? Kako za košulje? Iste košulje... E, Mare, iskreno smo ti i ja braća. Na? I po uspehu mi smo braća, uspjeli smo svašta nešto. To mi je novi auto. Dobar. Od TikTok giftova, 140.000 evra. Dobrodošao, Mare, u moj skromni dom. Ovdje je žurka, znači idemo pravo. Ovdje je žurka, ovdje su svi ljudi. Ajme, Mare, odimo, idemo. Igramo, to je to. Mare, pomijem koliko je ljudi došlo na moj žurku, jesi primetio? Kad se zviđa moje gajte, platio sam 7 miliona eura. Možeš ti to od TikTok giftova, bro. Došle su i razne ribe, ali nema reći medeni da su došle ribe, pobjede. Hvalim te za grizika. Ja nisam došao da jedem. Bači istu foru 14 puta u 12 minuta, brate.
A, ti si vlasnik... Ko je ovo, X Stojak? Da. Znam ja, brate, znam ja naše tiktokere nađu. Kako ide? Kako vam pogledam kako možda se spuva jedan gol da nito. Ču znači, ne bi me čudio da ga je poljubio koliko je bolest. Brate, sad mi je žao što znam koja je, majke mi. Niste videli ništa, niste videli ništa, idemo ljudi da poslužimo pivo. Evo, Mare iskreno da prođe, Mare, Mare veličina. Svi tapši, idemo da isporučimo pivo. Mada mi imate encrna poput Ugande. Ja ovaj boj, brate. Evo, vi, dobro su pivo, ono brutalno. Simi jedini pametan odvojio se od svih burez i rekao samo da preživim ovo veče, molim te Bože. Pa što mi nisi isplašao sam? Ja dobro ovo spenom. Spermom je rekao! Ja ću iz ovdje, ja ću piđe i nisam. Braća, aj iskreno snimi ih. Pogledaj braću s YouTube-a, s toga... Bože, sačuvaj, znači ovo je scena iz horror filma, brati, gle. Kao mrak! Viš da ima krst unutra. Brati, mrak! Pogledaj braću, i kao dva, kao... Ima krest, nije. A napolju, napolju je, znam, napolju je vruće, oni u sauni, doktor. Ne, ubili su, brate. Najgora stvar što je Marko moje godište, jebote šta ja radim sa svojim životom. Brate, ti barem mene gledaš, a on ide, on tapka na TikToku. Veruj mi da si bolji. YouTube, 100 godina na YouTube-u. Ovaj rođendan je definicija onog never let them know your next move. Bukvalno, more. Pa zajedno idu i u saunu. Postala su toplo braća, ako razumete šta znači toplo. To je medved naš. Ili vam ga gejevi. Trebao iznad njih. Šta je ovo gore na plafonu? Šta je? Bože, sad čujem. Šta misliš, o čemu su pričali? Brate, o tome kako ih, kako YouTube algoritam troluje, brate. Koliko bi mi bili jaki da izašu GTA 6? Brate, koliko bi mi bili jaki da me YouTube algoritam ne ubija, ono kao... Da! Jel toplo? Uđi! Gde da uđem? Kako kroz ovo? Suarez je smršao. Stevan, 7 sati. Igra futbol, evo igra protiv Nokia, ajde vidimo. Ajde, Stevan, dribling, molim te, ispoštuj! A, Stevane, ti za vlog ne znaš da igra. TikTok je ovako igra nešto. A, Renegade, ne znam šta je. Znači, njihov stalak je Tuborg pivo. Naš stalak je malo... Uzdaši na rođan, sam imaju snimio TikTok ovaj, najveće. Pa, hvala Bogu, brate. Da iskoriste gajbu, jok su došli na rođan, došli jer su čuli da će biti skupa gajba. Znači, šta snimate? Ujevo, ti je opao. Šta snimate? Krinđurčine, on je klasica, on je klasica. Je rekao krinđurčine, molim te, molim te. Imate, šta, ujevo, ti je opao, šta snimate? Krinđurčine, on je krinđurčine. Krinđurčine, to je novi izraz, ljudi, to sam ja izmislio foru, ako neko pita. Ja sam ovdje najmanje bitan, imam najmanje followera od svih. Kako krinđurčina, burazeru ću ti. Snimila, ali drži kiosk. Drži kiosk. Dejana, kad ćeš ti da kreneš da snimaš za TikTok? Ajde iskreno, ostaneš glavna TikTokerka. Kad mi budu vratili ponovo profil. Da, obrisali su je. A, krinđurčina! Kakav je pogled, prelep! A svađaju se tiktokeri za giftove jebote! Se vidi pogled, iskreno bolestan pogled. Ja da sam ovdje skočio bi dole u provaliju, majke. Ovdje bi trebali da stane. Simi mala kineskinja, ovaj... To će biti baš romantično, iskreno. Malo loše što je ogroman prostor, 600 skoro kvadrata i... Sam ti što ima 600 kvadrata, malo su se svi razbežali, neko je vamo tamo, neko je u sauni, neko je u šeptičkoj jami. U šeptičkoj jami. Ti se liči na nešto, ovo je fino, fino! Evo vi sauna. Sauna gori, brad. Tamo kurve i droga! Gledajte ljudi, sad TikTok sketch, to oni snimaju, ja ne vrlo. Ajde, ko da se snima, ovo TikTokere preuzimaju. Šta TikTokere preuzimaju? Četiri! YouTuber je vlasnik. Četiri, sad! Lomonja, nema! Okej? Iz početka, bare ne znam. Frate mili, ja sam u šoku čemu prisustvujem. Preko ekrana. Sljedeći BTF na ovoj gajbi, bukvalno. Brate... Znači on je Šamari, a Mari je njen muž! Aha. Šamari! Mari! Mari ovako ščepio se. Buraz, moram da vidim je li taj TikTok izašao. Beograd vreme, how to create, how to remove, how to change YouTube name, prvi sex tekst. Dobro, ništa nije kritično. Strašno, nije strašno. Nije strašno, nije strašno s history. Gde je Mari? Evo ga, evo ga, evo ga. Ovo!
Čekaj. Zabrinut sam malo. Pravit ćemo se da nismo ogledali ovo. Ja sad ispada da je Mare tu igrao ovako. Vidimo se, gledajte. Nije sredina rođendana, tek smo krenuli, ljudi! Sjeće se do Candyša. Brate, Mare ga pocepao, brate, gle. Kupaći, Mare! Gdje je kupaći? Mare, hoćeš kuroka i GG. A? Ko da, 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 ubija je, ubija. Kolima je, uskoro si Mare kupa, idemo! Idemo! Konačno sam na sve okupio, kao što možete da vidite, tu smo i Rema i ja, najjače Rema. Okupili smo YouTubere i TikTokere, sad ćemo da snimimo TikTok sketch. Ko se najviše napio? Mare se najviše napio, kao što možete vidjeti. Istino, kako ćeš glumiti da se pije? Dobro, to se kaže. Čovjek koji ima ispod 100 kila nije čovjek. Mare, opušteno. Ako je ona plavuša tamo? Gle ovu! A, to mu sestra. My bad, sorry. Krš telefon, iPhone 11. A zato nemam ja Renault Megane. Slušaj, daćemo ti 3 boce. A ja sam vegan i vozim Renault Megane. U rukama držim. Ljudi, nisu se napio. Ćemo još malo svi kod bazena. Napuno je 91 godinu, brate. Kako vreme leti, sjeti se kad je bio mali. Na Bakadzu festu. Sjećaš kad je bio mali, brate? Da. A sad 91 godina, burez, jel' realno ovo? GG. Gledaj, to je ovo, balkanska scena. Business, business, sve pohvale za pesmu, hvala. Glega, glega, glega malo. Kakav je mora da nađem vlog, Goldenito, Gamescom. Evo, baka prasa je to pokazao. To kao, i tad je bio clickbait profil. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito! A sad se alkoholiše i drogira na rođendan u svom 19. Jel' moguće, brate, kako su ga pokvarile pare i godine? Život ga nije mazio, brate, to se vidi. 2017. decembar 17. 2017. Evo mene, Petra 2, evo mene jebote, gled, baka prase, 4 jira za godinu. Uvijek si podržavao svoje kolege, svaka čast. Tako je, tako je, tako je, tako je. Evo ga, evo ga. Evo ga, evo ga. Evo ga još jedan drugi škole, brate. Ovo je stariji od njega, hoće sliku. Evo ga, Goldenito iz 5.2, on 603. Maltretirao ga do juče, Morez! Kao, može slika. Ne može, uzao si mi sandvič juče. Zašto izgleda ko Hasbula, realno, gleda ga, brate. Vi ga, biznis, biznis. Potvrdi, jel tako da svi ovi ljudi čekaju da se slikaju sa mnom? Eto, ja se još... I ti potvrdi, jel tako da svi čekaju? Dovi ga motriti, gledaj, brate. Duplo veće od njega. Došli da mu otimo akreditaciju. Kao, brate, ubaci nas vlog ili ide bapeti. Može reklama, e. Ba, ovdje reklama ili, brate, čuške, alo? Reklama ili čuške, biraj, mali. Ljudi, imam jedno pitanje za vas, koja vam je bolja Petra? Petra 1 ili Petra 2? Petra 2! Pa, kako je lepa, jebote. Gledaj kako je lepa, baš je lepa Petra. Napišite u kom... A Petra ova je okej, dobra je, dobra je ona, ajde da se nalazi. U komentarima, pošto sam se slikao s obe Petre. Odmaram ljudi ovdje u VIP-u i setim se da sam zaboravio da vam kažem, svi koji su se slikali sa mnom da postave sliku na Instagram, da me označe i u sljedećem videu ću postaviti sve slike. Tako da, eto, to je to. Kako je dobar, čekaj da prebacimo mi na zanimljivi deo gdje je baka prasa. Uj, evo ga i čoda! To je dok je još bio jači od Goldenito. Da, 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 to je dok je bio jači i sad Goldenito njega maleriš. Vidi ga mali fotograf, gledaj, od malih nogu imao to za snimanje, bio je taj, znaš, YouTuber.
Brate, on ima ovu kameru, ja sam furao telefon i snimao. Sećaš? Ne, u stvari, tad sam imao onu malu G7X. A koliko mi nedostaje to vreme, brate. Vidi ga šef, jebote, ba da, ba. Brate, ovo je vreme kad sam ja mogao da izađem ovde u halu i da me ne ubiju ljudi, ono. Da, da, bukvalno. Slikamo lezopa. Htio bih da pozdravim sve... Ko mu je ukrao kosu, alo? Ko ti je ukrao kosu, čuda? Subscribere. Ja to sam ja, ti uvedite ubaci ono... Onaj pištolj. Ubaci nas, ubaci nas, ubaci nas. Evo i mi. Bićemo vlog, sigurno. Da. Ne, lezopa. Aj, svi. Buraz, ja sam pokvario jednu cijelu generaciju. Da. Dece. Sve vas volim. Da li je neko od vas ovde u chatu? Napišite mi u chatu da li je neko od vas. Gledaj sad, svi su bili u Megajinskom. Gledaj sad, ceo chat su ovi klinci. Gledaj sad ovo, gledaj chat, eto. Da. Ceo I chat. Ceo chat te prati od 2000 sabova. To je priča od svakog lika kog smo upoznali u zadnjih 5 godina. Brate, ja te pratim od 1000 sabova. Da, bukvalno, kakvi ste mi lažovi, prdavi. Džabe ste potrošili poruku jednu u 300 sekundi da biste slagali. Vidite, to je nauk. Ja vas učim da ne lažete. Debu isto vreme, ajmo, 3, 4, hajde, to. E si godenito, pa još uvek nisi porasto šta. I tad sam... Brate, baš sam bio mlad i lep, ono. A lepši si bio nego sad. A sjećam se kad se tuko s klincima da uđem prvi na otvaranje tvoje igraone. Ljubite, brat. Gde je Meke? E, to je bilo jako, sviš to. Brate, to otvaranje je bilo goated. Baš je bilo ono neko čudno vreme, a? Da. Si godenito, pa još uvek nisi porasto, šta radiš? Ajde, brate, doradimo neki klik, bej. Porast. Treba čekaj. Mi, do stoka! Porasti! Aaaa, bako, ubit ćeš me! Porasti, bato! Možda me pustiti do stoka! Gleo ti clickbait, brad. Najveće ruke Balkana, Brate, reći koliko sam njegov tim i podržavao, brate. Brate, ja sam uvijek taj lik. I onda ljudi kažu, ja sam, ne, evo, ja sam ono. Brate, ja sam uvijek podržavao svoje kolege. Dobar tam nema. Snimaš? Snimam. Subscribe-ite se na Baka Prasi, zapretite na Instagramu Baka Prasi. Suda. Ajde. On mene treba da reklamira, brate. Dobro, to što imam 110.000 više, to nije... A imao sam više subscribera. Imao si više, ali ja sam te prešao. Evo, znaš da sam... On imao više subscribera od mene, ali moguće? A sad tad si imao 100.000 više od njega, a sad imaš 1.000.000 i 500.000. Lutila, Borez. Leti vreme. Prešao sam. Još u avgustu sam imao više. I onda sam te prešao. Prešao si me. Zbog Jumanji-a. Više sam imao više subscribera. Nisi, ja sam jači. Jel tako ja sam jači? Ajde, ko će se slika, idemo. Hvala svima što... Ajde, ko će slika, idemo, ono, terajte se u kurac. I tad sam bio džukela, ono i govno čovjek. Ajme, završimo rođenje. Mare, mi sve si jeli. Ajde, ostavi, Mare, iznervirao si me malo. Sorry, malo si mi iznervirao. Možda mi izađeš iz kada, molim te. 3 sata kasnije. Nalazimo se. Ti dogovarali za ovo. To me svi pitaju. Do, vetar. Broj 19, 30. Ajde, Mare, pomeri se. Trenutno se nalazimo na mom 19. rođenju. Ja mislim da se najviše napio Mare Filipović Bono. Vidim ih i sad ko ti. Nema, on ima Pepsi. Ne, ima i Batmana. Usta ti metnem ja. Au. Ali njegov flex je turska, sorry. Yes! Brate, lik im, ali ne, lik, toliko je radio na trovu, brate, prepun je para. To jeste GG, brate. Brate, njegov sat je kao 3 njegova automobila, možda poveruš u to? Možda i više. Ako ne i više. Hello, dobro, ja sam mala kineskinja, uvađeta, Marko, si imam njegovu. Snimanje jednog. Brate, šta je? GG. Ne, na kineskom priču. Pa nije, pomešala je, sigurno je pomešala. Da. Priča na kineskom. Kineskinja, uođe da... A, pričam na kineskom, kapiram, zato ne razumijem. Marko, snimaj njegovu. Snimanje jednog TikToka, 20 sekundi, bukvalno sat vremena. Mare, za kraj TikTok! Ujebote, kako je teško biti TikToker, kao znaš ono, e... Toka drži, ja bežim od Mareta, držiš piće kao ja bežim od Mareta, a on dolazi. Ko beži? Ljudi, nisam se napio, šta vam? Da, ja bežim od Marka. Nisam se napio. Bravo, odlično! Tu smo sa vratom. Bravo, odlično slomio sad, brate, ovaj lik će ga ubije, brate. Sijegon, how are you, bro? Hi, fine, thank you, you? I'm perfect. Ljudi, ovo je brat, vlasnik ove vile. Mnogo me lepo ugostio, ovo je najbolja vila. On je u fazonu, šta radi ovaj mali red? Šta se dešava?
A batica prepušen, znači prepušen. A gledaj mu facu. Prekrivljen je lik. Jeste, svi pričaju to, ali neki stvarno prate od otupe, ja sam odrasli uz tebe, ribe čekamo od 80.000. To je to, ljubite, brat! Ali nikad neće izaći ribe, sorry. Ovo je vila, mnogo me lepo ugostio, ovo je najbolja vila u Novom Sadu, u celom gradu. Tu je njegov BMW, Vič BMW i 8. M8. Jes, M8, drža 150, če ti ne blamiris. Inside, mogu unutra, mogu vidim kakav je, please bro. No problem bro. Please bro. No right, just look, it's so perfect. I like this car, ljudi, uskoro vozimo. Vidite ljudi, kad ste TikToker, kad ste YouTuber. Neću ništa didiran, ljudi, pogledajte vi kako izgleda. Bro, this is a perfect car for me. Nije da znam mnogo o BMW-ima i kako izgleda M8 iznutra i to, ali mislim da izgleda dosta bolje nego ovaj auto. For me! Give gas. Is it in parking? I can, mogu da pustim, da ne ode u... Ja. I can, mogu da ga gasiram, molim te. I retrovizori su bolji, M8 ima one zakri... one šiljate retrovizore, znaš. Little bit, try. Yes, more. Pričam subscribe. Oh! Brate, najjači si iskreno, ovo je brutal. Imate ljudi Sijegov Instagram, Sitfree or Scary, pa možete da ga zapratite, imate u opisu. Brate, daj, pošalji mi... Sitmok, aš buškem. Zaprati si gili. So, tako da eto, hvala mu puno. Thank you bro, you're amazing. Hvala ti brate. Happy birthday my friend. Thank you. Stigle su tu torte, priđi kamerbe. Ono ovaj OMG emoji, moj logo. To je ljudi moj Instagram, Christian Gulderito. Tako da molim vas zapratite brate. I druga torta na kojoj piše 515.000 subscribera Gulderito. Ovo je ono najneprijatniji moment na svakom rođendanu kad se zapale svećice i svi te slimaju dok se nugase ova govna i kao ti moraš nešto da radiš da ne bude neprijatno. A da, a posljednji put mi se to desilo na rođendanu 14. mažiću. Da, bukvalo! Kao u fazone samo da se ugasi ova prskalica, molim te Bože. Dobrodošli na moj rođendan! Vidi Mareta! Vidi Mareta! Vidi Mareta! Preglasno mi je, ne čujem svoje misli kad ide, brate. A bako, reci nam kako je voziti M8. Brate, stvarno bih voleo da ti kažem, ali apsolutno nemam blagu predstavu kako je voziti M8. Jer sam propao i nemam para. A što slamaš kad svi znaju da voziš M8 Cabrio? Brate, ja bih voleo da vozim M8 i zamisli još Cabrio, ali jebi ga. Zato skupim donacije da bih vozio nešto. Fiat Stilo. Lodilo! E da, hvala za donaciju, brate, zaboravio, ono, kao, cijar, thanks, man, thank you so much for your donation, brother, follow Instagram, grrrrrrrrr. Moj rođen, dan! To je to! Bravo, bravo. Moja sestra seče torto, plastičnim nožem, idemo ljudi, nemamo drugu... Da, jebote, ja sam 19. rođendan, ono, nisam ni slavio, bre, to je feks. Drugu opciju. I ne staviš jedan rođendan. A znači koji je perfect for bike? Čekaj, dobio sam još 100 evra, brate, šta je ovo, brate? Brate, meni je ovdje kao kad upališ ovu prskalicu, brate, neprijatno mi je dok ne prođe ova pesma bure za 100 evra, ono. Hvala ti, brate, za 100 evra, Ceor, Ceo, C-E-O-R, evo, tako ću te zvati, neću zvati te Ceor. Samo da vidim koja je pesma, brate, KSI Lamborghini, jer je meni san da vozim Lamba, pošto nikad nisam vozio i volio bi da kupim jednog dana Lamba. Za sad skupim za iPhone 14, ali znaš kako kažu, korak po korak ili ti... Kurac po kurac, bunda.
Ovaj ceor donirao je Čodi 2k euro i onda traže refund. Znači moram odmah da potrošim pare. Odmah vidro, najjače. Odmah vidro, brat. Nemoj da mi refunduješ, trebaju mi pare, molim te. Molim te, nemoj da mi refunduješ, molim te. Pa kako ću se pomirim s Anjom ako i neko bi maj po 14? Ain't no mercy, ain't no mercy. Nemoj da mi fanduješ. Jemo te. Koje boje tvoje M8? Ljudi, ja nemam M8, što ste glupi toliko? Bro moj, na pojasu ti je M-šara. M-šara? Evo ti je devojka. De? Anja Blačipička, je to prava? Zvuči mi kao da je prava, to mi zvuči kao što bi ona rekla. Da je nije, rekao, dva je subscribera. Kurvo glupaška. Dva je subscribera. Ajma, go to challenge. Fušaro. Sad ću da je banujem. Sve ti jebem u životci mi upropastila ko vočkice. Put user in timeout, mrš. A timeout isti kao poruka kad pošalje. Nemamo nažalost drugog cora. Ajmo, evo su to ljudi, dve torte. Idemo, sečamo. Voleo bih da ona mene poduva svećice, znaš? Sa plastičnim nožićem, nažalost. A volela bi to. Da ga pojedi. Da ga pojedem. Ovo priča muškim glasom. To je pričao njegov brat. Smjavo ga pojedi. Ne, to je ova riba. Bura, slomila ga, alo. Da ga pojedem. Sad je o vodenica. Domaćica, bravo, maća. Ajde da probam. Bravo. Znači... Dobro. Može da prođe. Uzmi. Čemu sve? Htio je da pojede celo to. Koga ga slamaju, brate, baš razvaljuju, ono, majke mi. Uđe, potele! Ljudi, skoro sam nogu polomio! Uglavnom, tu smo sa Bura... A me bo... Fan se nije pojavio u vlogu dva puta, Burez. Ispraćamo moj... Biđi, Bugo! ...brata, fana, koji je došao na rođendan, jako mi je drago što si došao. Njemu nije ni malo, je, znaš? Batica FPC iz Play AFK, ono, u čošku. Da, bulijovali ga, ono. Njegovi roditelji, jel ti lepo bilo? Jest. Jesi nisi osjećao kao ne znaš nikog, ono, jel ti bilo okej? Bilo je to pet. Jako mi je drago zbog toga. Kako ga je povukao, Burez? Išaš je u rame. Da, gotovo, mali, ne možeš više rukome da trenira, gle. Jako mi je drago. Gold je malo popio jedno pivo, ali ne zameriš me. Hvala ti puno što mi pratiš 5 godina, jako mi puno to znači. I htio bi svakog fana da pozovem na rođendan, ali to je nemoguće, tako da... Ne bih da otkrijem sve tvoje planove, Bibi, Burazer, nemoj da te gepekujem. Buraz, mi moramo da prisustujemo sljedećem rođendanu, više nije ni pitanje kao jel ili kako, moramo, brate! Bravo, tek smo počeli! Idemo sada da se bušimo u bazen, tu je Kajlo Milion! Tek smo počeli, lik je prekucan. A vidi napolju, svanulo. I cepa Somersby. Pravi si mi rođendan, pozvani ste, braćo! To! Kad mu je rođendan? Bibi, piši, doniraj mi još i piši kad pravi rođendan. A reci da je fake, Bibi, da nas pranka, ono. Mada nema šanse. Jesi obećao Simiju neki ručak tamo nekad? Jesam, valjda. A možda sam slagao. Ne, slagao si sigurno će voći ručak, nego pitanje samo... Ma, iskombinovat ćemo nešto, treba skoknuti do Novog Sada. Dobar je Novi Sad, majke.
GG. Gle, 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 što je Goldenito u treningu, brad. Anja, bla, dao 1 euro. Ovo kad vidiš, brate, uvodi opasi nego ajkula, brate. Užas, užas. Ovo ako te uvodi za nogu, ne izvlači živu glavu. Nek neko upali fire alarm na rođendanu pisa. Brate, zasipate me sa evrim, moram da dignem na 2 evra. Poreska pravi sam 28. jula. 28. jula, 28. jula, jesmo, tu smo, ti se vraćaš iz Sarajeva, bomba, ide. Da, to je. Čemu doniranje osobi koji ima para? Ljudi, pa nije to do toga uopšte, bre, pa nije do toga jer imaš pare, nego ljudi, pa treba mi, pa nemojte tako da pričate, bre. Skači, Mare! Mare, se udavio, idemo! Ovo je Bato što je zagrlio sise, gledaj ovo, brate. Sise! Ali si provalio, ima 5 parova u bazenu, a niko ne konta. Da, bukvalno, brate. Prave pornić ovde. Još donacija. Kaže, Anja, bla, bebo. Brate, kakva boleština, šta ja gledam? Evo! Ovo je lik je živ! Kako zove, Ijoj? Ne znam. Ijoj, jel da? Valjda, ne znam. Ali lik je zalutao 100%. Nikola Dž, Nikola Dž. Da, to je. Ajde lo za nas OG, ljubite brat, nema šanse, ono. Ne igra mi se uopšte. Nikola Dž. A radio veliku životu, sačekaj. Ne znam. Moj brat je putovo 6 sati. Izbacio je klipove, pre 5 dana izbacio Fortnite nagrada duo sa Savom, nagrada 10.000 V-Bucks. Stvarno? Da, gledaj, jebote, ladno. Ali pre 5 meseci i onda pre 5 dana. 100% dobio neko sponzorstvo, brad. Volim drugog Goldenita, kaže Anja. Znao sam da si se prokurvala, ona. Ne, neću ni da čitam više, da naće. Nikola Čujem, nemojte hejt odmah. Brate, mislio sam da si umro, majke mi. Kasni se, veri je popijeno, znači ljudi, evo, pogledajte. Brate, ovo je, znaš na šta me posjećala scena? Znaš one horror filmove što snimaju kao kamerom, ono, iz ruke? I kao ide, znaš, ono... Kao ne znam gde je. Ne znam gde je, kao, i sam iskače i kolje, brate. Ima ovo, bre, gledaj scenu, gledaj ovo. I gledaj ovo, Scary Movie Forest Kill. Scary Movie Reporter Forest. I'm here at Lover's Lookout. It's dark, it's in the middle of night. Evo ga Goldenita, gledaj Goldenita, brad. Bukvalno. I'm so scared right now. Isti buraz! Isti. To the family of my cameraman, Kenny. I am so sorry. This was... my... Gledaj. Pijeno, znači ljudi, evo pogledajte. Znači, bukvalno sve je popijeno, ljudi, nema ničeg u frižideru više, kao što možete da vidite, tako da jebi ga, braćo, sve, Bojan Simonović je sve popio, ajmo da vidimo, Goldenita je pravo iz bazena, evo, pogledajte sami, znači, ljudi, ništa skoro nije ostalo, sve je Bojan popio, uzao sam i ove neke zanimljive čočkalice, znači, ljudi, vidite kakve su čočkalice, TikTok slančice sam vam već... Brate, lik se oduševljava čačkalicama, koliko njemu dobro, a?
Da... Pokazao, hvala Bogu. Sad... Zeg double. Čemo Maretu da nabijemo Sančicu u oko. TikTok! Brate, molim te, pola njegovu reakciju na TikTok slamčicu. Nema spajanja dok ne ugasiš live. Uskoro ću, brate. Dinove, videli su se u Amsterdamu, tri puta rekao se da ćemo ići od pića, vidi sad šmekir zaboravio. Jebi ga, bato, ja ono, proslavio se, zaboravio drugare. Znači sam ja, ne znam ko si. TikTok! Gle, gle reakciju, molim te na TikTok slamku. Skači! Idemo! Skači, slamku usta, e jebi ga. Ovi su se... Ovi, brate, što ovo kao slank usta, slank u dupe, ajmo, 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 Marije, skači. Marije je ubio, brate. Marije je ubio, stvarno je nevjerovatno da su... A bazen, u bazenu se našla sperma sutra, kunenica. Da, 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 da. Opet dva para unutra, samo jebarnik u bazenu, pa kao... Ušla žena, sutra je se okupa za trudnela. Bukvalno. Znači, ljudi, ja bi sad kupio da ima neki diskont, ali malo je kasno. I tortu su svi pojeli. Znači, svi su... A u stvari, Bibi je sve pojeli. Am, Bibi, Bibi, no, da, delo brini. Konobar je otišao u bazen da se kupa, jebi ga. A Cimi sedi pored cekice, a? Gde sedi, gde sedi, gde sedi Cimi? Cimi, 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 Cimi! Cimi, Cimi! Marko, no, Vajko, ovo je sus. Bukalo, vred. Da, znači, Goldenit, kako se Goldenito zove? Marko? Kristijan. Kristijan, bravo. E, i kako se zove, ja bi... Kristijan Bartuš, bravo. E, kako se zove, ja bi pripazio na sestru. Znači, si mi bacio rovca 200. 200. Konobar je otišao u bazen da se kupa, jebi ga. Gle, Šorcić, malo sportska varijantica, naš on sportska varijantica. E, ubit ćete njen dečko, igra kanter, sam da puca, bat. Opa, evo ga, demon. Demonize, gledaj, demončino. Konobar, uzmi. Šta imaš pametno da kažeš, rekao si da te snimu? Oui, c'est oui. Suuu! Ja ne, evo ga opet. E, s obzirom da mi je kamerman otišao u penziju, nastavljam vlog bez njega. Uglavnom, ljudi, tu su mi stvari, vidite kako je brutalno kupatilo. Kako je brutalno kupatilo i pokazuje pločice svoje, znaš ono. Nito, ima malo six pack. Ja, moguće ovo. Al' malo i gojazan, i tu je Calvin Klein, sam se napao. Da, Calvin Klein upario gaće s čarapama. Ja, jebemo, mati. A ti je debilčino. Krenula je opet. Vete, već je jedno danas napalo ovo. Ne, brutalna je gajba od sijega, stvarno. Ima si stvarno lepo ugostio, videli ste ga i malo pre. Slobodno lezi i spavaj tu ako ti se spava, ajde Stelane. Igrao si futbol 9.5 sati. Brati, ja misliš da me Anja opet spominje? Da. Trmeo si na mom rođendanu. Opet se Anja... Možda ti si prsto. Kaže, opet se Anja napada. I što je najbitnije, šta si pio? Koliko vode? Možda zvade. Cili, eto. Teori, ja ti imitiram. 10 onih flaša od 0.25. 0.25, tako da vi ljudi izračunajte koliko vode je popio. Zaslužio si, evo, možeš da dobiješ boce, ali... A ne, evo Rojtori, Ceor, please don't refund, man, I need money, please don't refund. Stefan Tapi, što ti nisi bio tamo? Jesam glup, brate, propustio sam rođendan godine. Ali hvala za donaciju svakako, brate, ali nemoj refundaš, molim, baš bih volao da ne refundaš. Prazno, lezi, spavaj, odmaraj, već je 2:30 ujutro, tako da, slobodno lezi i odmaraj. Lako noć, Stevo, sutra nastavljaš da budeš futbaler, tako da lako noć. Mi nastavljamo sa partijem. Je li istina da snimaš live već 2 sata? Da, grbi live! 3 sata. Nikola ga gledao. Nikola Dž! Se smorio. Zono, Mare, da si real. Dobro, radi se taj kontem, to je to. Pokazi to novčanicu, malo je fake. Ja mislim da u ovoj gajbi, brate, Marko... PREKINI! Ja mislim da u ovoj gajbi Marko Filipović je... Još 50, kaže, ako refundam, likuj mi podatke sa PayPala, pošteno.
Ne bi, brati, da refundaš, ne bi ti liko, Buraz, tvoja stvar ako hoćeš to da radiš, nego Buraz, nego meni neće grevati ako mi refundaš, a ja sam morao da trpim ovo vrištanje muzike, Buraz, dok prođe donacija. Stvarno mislim da ne bi bilo fair s tvoje strane. Anja, bla, jel to za mene skupljaš? Kaki retak za troli. Ljudi, ko misli da je fair da baka vodi meni i vas na ručak? I vas! Kao... Svih vas pet sova na ručak, ajmo! Jasno. Ti iz Nemačke avion zakaži i dolazi čoma, kao, na pljeskavicu. Bato, zauzet sam pravim pare na live-u, makse, brate, makse! Evo ga opet, brate. Koji sam to ovo je bilo? Brate, ovo je sve u dogovoru sa Delićem, sutra kad platiš ručak, ja refundam. Molim te, nemoj da refunduješ, molim te! Znaš koliko bi bio sreća kad ne bi refundovao, moći ću majići da kupi patike napokon. Hvala cijelo za još 50 evra. Idemo dalje. Ovo je autonovira. Mare odavde snima live, a ja ću odavde njemu da šaljem ruže. Znači ljudi, svaka ruže je jedan dinar, kao što vidite. Golerito mu šalje ruže. Evo ja se vidim, sad ću glavom da skačem. Vidite me ljudi, šaljemo mu ruže. Znači ljudi, Mare zarađuje preko mene, vidite me. Tako da Mare... Kako ovo funkcioniše, brate? Ja nemam pojma. Brate, uzmeš za... Ko kad ti neko donere eliksire na trovu, uzmeš za pare i šalješ. Nikola, ako želiš pare, otvori OnlyFans, pametno. Mogu bi ja početi slikam kurac, brate, za pare? Moraš, ja su game sad doma. Ne mogu, brate, majke mi odigrao bi, možda. Nadam se da si zaradio dovoljno. Mare zaradio za jednu kutu. Desio se incident, si mi je slomio sto, a nema veze. Sorry, sijeg, okej? Okay? Sereza će da podigneš. Pa moram da snijem, ne mogu... Sereza, koja je ekipa? A čekaj, lovu na rasklapanje, okej, okay, nije ništa strašno, ljudi. Sad su obarali ruke Mare i ostalo. Buraz, slomili su ga, laa! Bravo, ljudi, bravo. Na ovaj sprat se uopšte nismo penjali. Evo da ih vidite. Evo da ih vidite kako spavaju, vidite ih kako lepo spavaju. Kamerman iskreno objasni neki stvari. Ali si spreman da igraš 1 na 1 u Clash Royale protiv Nikole? Spreman sam! Ovo sam htio ja da radim, da idem na Dex Rockov nastup u Cineplexu. Što nisi to uradio na kraju, šta je bilo? Nije bilo karata. Ali ima još radi nastupe negdje. Vidjet ću. Otići ćemo u Hrvatsku na nastup. Odemo i challengeujemo kidove od 5 godina na Clash Royale. Brate, nešto bismo ih prekucali u glavu, znaš? A ako nas pobedi, izbio mi ih od bata. Da, hvala Bogu. Na koji smo pali, jebi ga, više nema ni muzike, ni pića, sve je Marko popio. Što si popio? 4 votke. Vidite, ovako sve izgleda. Tako da vidjeli ste čega je sve bilo, nema ničega. Ja žvaćam ovdje. Obzirom da je ljudi već, znači ona ne vjerujete koliko je sati, ja sam jako promukao. Ljudi, ne znam gde se nalazi, sad će izaći da mi izbode, plašim se mnogo. Ko nekih pola pet, ajmo ljudi na ove lepo stepenice. Vidimo ko gore spava. Gale i Bojan. Bojane? Prefake. I što se raširio, pogledajte vi gde se on raširio. I sa ribama. Miš da je fake da spavaju? Pozdrav. Buraz, 5 ujutru je. Buraz, da vi kako se popio gore i svi ono spavaju lagano. Ali 5 ujutru je, bata. Aj, jebe. To je ovo, neki... Kao, tako ja jeziko. Pitaj tajno. Shines. Žabi. Ljudi, Dan je Mare na isto mjesto pored bazena stoji i gledam telefon. Šta? Ništa. Kako je rekao, Batica što? Je Mare na isto mjesto. Univerzum. Da, lik je ono u transu. Pored bazena stoji i gledam telefon. Šta? Ništa, nisam ništa rekao. Opa! Jesi formirao ste one ekipu? Koliko sati igraš futbol? 24? Skoro. Treba napraviti YouTube house, brate, ovdje generalno. Jel bi hteli na leto da napravimo YouTube house? Iznajmimo vilu, brate, od 2 miliona evra i snimamo i dođu tu još drugi YouTuberi, brate, uzmem neke BMW-e. Jako je lepo, pogledajte vi taj... Kako bih ja volao da imam BMW-e, znaš? Isto, brate.
pogled. Ovamo, brate, vidi se ceo grad. Biće valjda neka. Ono selo. Aj, pokaži, molim te, za vlog, ovo je nevjerovatno. Ajde, uđi u analitiku. Znači, koliko Marko na dan koristi telefon? Mare, prefleksuj. Idem. Evo, vidite. Znači, 12 sati. Na šeri, čekaj, kako ja koristim. On je 12 sati, 12 sati, to koje nisam bolestan. Prosek! 12 sati. Da. Kakav bolesnik. A što znači 20% od prošlog tjedna? Znači, manje 20% od prošle nedelje. Razumeš? Da. Što mi na hrvatskom? Da, fuck. Znaš, koji je moj prosek? A? Meni je prosek 4 sata dnevno. Ali 40% manje od prošle nedelje. Sam prošle nedelje radio kardio, onda duže gledam ono TikTok do kraja kardio. Buraz, 4 sata mi je prosek. Znači, vidite koliko ja uživam u životu i živim u trenutku. Dnevno. 20%. 20% je manje od prošlog tjedna. Znači, bilo je i po 14 sat, 15 sat. Bilo je i jači dan. Bilo je jači dan. Misliš ti 15 sati na fonu? Kakav bolesnik ima, brate, ono, ženu i decu i 15 sati provodi na fonu, brate, ali moguće? Brate, nikad nisam vidio nekog. Mene boli glava. Jesi više na TikToku ili s Medanom? Na TikTok. Pa logično, buraz. Ako 15 sati na TikToku, da spava 6 sati, 4 sata je sa ženom, ono. To je to, tako i treba. Zna se šta su prioriteti. A dobro, a sa ženom si ima TikTokove, tako da ono, okej. Okay. 1 sat nedeljno, znači brat radi full 8 sati s mene plus bonus. Ujebote. Su svi pokloni, to je sve. Nosim ova klasu poklone. Svanulo bi bilo to što se tiče najvećeg vloga na Balkanu koji sam ikad snimio. Ako vam se svidio, subscribeujte se na moj kanal i lajkujte ovaj klip do sljedećeg videa. Zlatni brat vas ljubi u vrat. Vidimo se. Ćao. Zlatni brat nas ljubi u vrat. Bez toga sam mogao da odem na spavanje.